Ej, svi bogam kako se bukam pro fejka se ja tu. Boosted forever. Pa vidim, da, to si star player. To je ta ekipa, to su štupe ti. Ćao i dobrodošli u novi klip i evo, danas igramo sa Bokanom i sa Imperatorom. Ja probao Maxa, igramo ga na Max i dobio sam veliki mega box. Da otvorimo, možda baš utrima Brawler, što su male jako šanse, ali zašto da ne, da probamo. Otvaraj, posle smorit će se da čekaj. Čekaj, brate. Ja, brate. Znamo kako je biti youtuber. Pa otvoriš posle, dobro dečko, okej, slažem se. Ajde, I'm ready. Bokane, nemoj da si nervozan, brate. Sad će Bokan da pobjede, došlo da ga boostujem ponovo. A normalno. Ne može da pobjede, Bokan treba skupiš ove ključiće da ne umreš. Koje ključiće? Ključne reči da nemoj umreti. Jer ako umreš, to je puno vremena dođeš ponovno od ključiće. A šta je ključić? Vidit ćeš ovo. Ovo, a to nisu ključići, to je šlak. Bok te ubio. Ključić. Znači, samo ubijaj. Dobro. Aj, joj. Tako je. Ac mu i oderali je. Nismo 2-2. Brzo, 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 pokupimo ovo. Pa kupim. Odlično, 3-2, skupljaj, skupljaj, 4-4! Gde, šta da skupim, brate? Još jedan udarac i mogu da bacim ovog nesrećnika. Uuu, al me odro. Inače, ovaj prvi put igra Maxa, tako da nisam baš naj. Ali ono znam, pošto igra proti mene. Ne znam koliko je malo što dobro za ovo. Ali sve jedno, Frank je prejak. Tako da ono. Eno, dve nite se boru. A ti igraš nitu isto. Uvijek, jedino. Nije još malo za trčanje. Ja mislim da su ovi izgubili kad im se Frank zaleti u bazu. Rođeni, gledaj šta sam, 5 ključića sam uzao do sad. To je nekog i ubi Bokan. Ubio sam, brate. Bokan skuplja ključiće, shvati ovo vrlo, vrlo ozbiljno. On čim vidi šraf, to mu omiljeni... Ključiće to vidiš, sad sam pokupio glupost od tebe ključić. Ti je ovo omiljeni mod od Brawl Stars. Za sad. Sam ti rekao, pa ni nema više ni za sve igra. Stvarno, a! Šta me naprži ovako? Gledaj sad kad im Nita utrči zajedno s ovim našim botomom. Mogu ti reći su dosta jaki. A! Baš ništa nismo skinuli čovječ. A, ubiše me. Kad imaju 7 šrafova, brat. A, upa, šrafovi im ne pomažu za branjenje. Pa što, otkud nama samo 3? Kako izgubili smo sve. Kako izgubili? Sve smo roboti. Šta nismo skupili jedno 25 pa onda poslili robot? Ne može, šalja se na 11 sekundi, za 11 sekundi skuplje. A to sam sve ja iskupio, nesreće jedno. Skuplje, dobro je, bravo. Bravo, pa imamo sreće. Nije sreća, nego skill, priznaj. Ali baš su dobri, iskreno. Znači, dva robota. Sad će ih Frank zadaviti. Gledaj sad šta će im uraditi ovaj moj litica, gledaj sad. Gledaj šta si im uradio, gledaj šta si uradio, gledaj šta si uradio, šta si uradio. Čišćenje. Impuša star player, vidi se čovjek zna. Ne, ovo Frank je pregledao mapu, ja sam maksimum začitav malo da testa radio. Gledaj si loš, imaš nula ovih trofejića. Znamo, mi prva partija sam s maksom. Aha, to se tako računa. To se tako računa, ajme in game grab. Nemoj, ajmo ovo, ovo je interesantno, ovo je Dota. Pa znam, ali da odigram kao razumiješ maksim svaki. Vi puše, nemoj kripe, ne kapiraš. Ajde, ne vez, ajde samo. Nego se namisti ovdje pored mene i lijepo sedi, brate. A ne mogu onda još više ispadati, guraš me, ti se tu ljuljaš na stolici. Jasno. Kake su očele oko ovo, a to je riba trula, a? Ma i vam se ovaj otrovo. Ajoj! Legendarno brzinski. Dobro, ovo je mali range. Nisam znao koji su moji. Beži im, puša, beži! Kaži, nisam znao koji su moji ubići. Sad ću ja to da režim, gledaj to. Im puša na hil. Zatrče me ovaj nesrećnik! Ajo! Kaki, ubi ga! Ubi ga, kazni ga! Ubi ga, kazni ga! Ma ubi ga, kazni ga, ubio mene, brad. Čekaj, sam malo na hile. Vi bi se samo ubijali, brad. Šta se odeša? Aha, ovaj healuje svoje. Ajjoj! Hajde Nita, deri, tu je u travi ja. A ovo je laž da oni imaju tako malo trpe, znači to je laž, ovaj matchmaking je djup.
A ne, nego ti bok nemaš dosta, jel? Koliko ti imaš? Ma kako znam, bre, čoveč, ništa. Beži, imam tri ova gema, beži, Dušane! To, vidi ga, imperator, uzo dva ovom. Bravo, legendo! Beži, Saki. Beži, djavola. Povuko me. Ja se znam da možda uči kroz sigle, brat. Kakav counter strike, M6, ne uveram. Kroz sigle čovjek ubijeta. Gledaj sad kad ja ovog rešim, gledaj se ovo. Beži kući. Beži kući, bok ne rešim se. Ja sad čekam u traje, pošto imam tri ona koja ne treba nikom. Ten ten teren ten ten teren ten ten teren ten ten teren teren. A ja tripujem. Decješ! Decješ! Ej, bok, kako se buka pro fejka se ja tu. Booster forever. Pa vidim, da to se startujem. Pa ne znam, smak sam. Bravo, imperatore, baš čovjek imperira. Imperira. Kao Gaj Julije cijel. Aj sad jem. Dobio sam nekih 100 ljubičastih zvijezdica. Šta god to bilo. Aj, jedan futbol. Tu je isto Frank ide na futbolu. Šta što možemo gledati, možda da li ima onaj pljačkanje, ne znam. Paket isu mi ovo mi, molim te, ovo mi objasni, kako se ovo igra? Futbol. Šta futbol? Kupeš lopi, daš gol. Aha, okej. Okay. On tam, mislim. A joj, što je lopta bila kod mene? Dodaješ se. Ne mogu da verujem, brate. I ja sam poginuo sad bez veze, ostao je čovjek sam. Nema veze, doći ono. Aj, brate, lik ima Franka, možda ti sam ljudi. Joj, ja se istripao da sam ja ti. Ajde, vidi. Ne, što si to uradio, impuša? Nemoj mi to raditi, uzme loptu, magarac mali. Udri ga bre, udri ga Nita! Mene utepali se, šta da radim? Ne dam ja, brani me ovdje ovo. Sad gledaj da ubacim loptu, kod koga je lopta? Kod impuša. On je vam dobro. Ajde. Kako je vratio nazad, brate, igra laže. A ti bok ne baciš ko blesa. Pa ja pucam, nisam ni znao da je kod mene lopta. Pa ti gledaj šta radiš. Puko si uvuti na loptu bez veze. Ajde daj gol. Nemoj bok, nemoj bok. Eto ti sad, daj ti gol. Daj gol sad kad trojica tu. Pa šta je ovaj, ja nema Kelta ubiga. Ti čovjek. Jednog sam ubio, sad to stane. Ja gol. Sreća ovaj nadera. Deciš. Edge nulo. Edge nulo, ajmo. Rašu ih, da. Kao, sad se raš. Svaki. Sad na njihov gol, na njihov gol. Trči na sprint, upali sprint. Upali sprint jer sam polu na tabra. Raspad. A 18 sekundi neće bolje da da gol, ne dajmo. Boko ne dajmo da da gol. Stani ispred, sad stani ispred. Ma ne boj se! Have no fear, Smith is here. Ajde. Ko je Smith? A to ti je onaj film. Ajde se Boko mi, daj. Bacu se loptu negdje u Tumbuzi. 2-0! Pam, Ketu pam, zero. Pam, pam, para, pam. Start player. Rank 3, brat. Hit. Procede. Da vidimo da li imaš nešto, sodiramo s Maxom, da vidimo da li imaš nešto za Maxa. I za Maxa ima još Lone Star. Šta je to? Play too many players. Big game ne može, svi smo igrali, igrali, sve smo igrali. Tako da moram da promenim heroja. Šta bi mogli da igramo? Ja ne menjam ovog međeda. Ovaj Rexar je previše dobar. Ajde, ja ću igrati ovako. Bibula. Igrat ću Bibula malo. Igramo Siege. Ovo će biti 4 easy pobeđene partije. Ma evo, otvaramo klan s ovim momkom. Kako u klanu je kod nas. Jeli? Imperator, to, bravo. Otvaramo klan. Ne, ovo ime... Ne moš me pogoditi tako, brad. Mrš od mene nesreću. Ne možem prići, ovo baš nije neki. Ovo je Bibula.
Gledaj ti kako ja skupljam ove čoveče, gledaj to. Nemoj bibule, jedan po jedan, brat. Tako je, bibule. Au, izginu se. Osam promaši, znači... Sa kako samo dva šrapa imamo kad sam ja tri bar ubacio? Znači, gledaj, oni su nama skinu više nego mi njima, brate, ovo je sramo. Oni su nama više skinu nego mi njima. Čega? Pa kuli. Kako to? Ovo je bacio bombu. Aha, to je, da, malo prije. Nema vez, brže sad neće oni moći izdržati sljedeću. Na vi, ti mi prasao. Nisam ulti bacio. A joj, ja me nabro ovaj. Ne dajim bokrne. A bre! Ko bre, dobre, bokrne daj. Ne dam, brate, evo, rešavam. Reši bokrne si. Mene opet ubio. Batio sam Nita, ali Nita izginuo siroma. Nije se ni pitao, otkud nam samo jedan šrat? Ma Nita si ti, on je medved, brat. Da, medved se. Otišao robot. Ajmo, da ih se naprži. Da sad skupi više od četiri, brat. Ne daj moće da pa ne dam! Vidi, zabada mi Wi-Fi, plakeću. Kako me je pogodio? Evo, ja sam izginu. Zabada mi Wi-Fi mi zapucu. Ajde, skini se s Wi-Fi, ja ide na mobilni. Ja sam na mobilni. Pa, dačo! Gasiš šta god radiš! Ne! Šta ti gubi bombu? Ne sam mi izgubi toga. Evo, Međeda. Au, imaju siege-a. Imaju robotiće. Uf, šta me ovo skrčilo? Ništa, ništa. Ne daj, ne daj sad da te boostuju, da bi dobili ulti kanu. Neće, ovaj. Sad ću ga to svati. Toss back, bitch! Kako ništi ovo, brad? Kako ništi ovo? Ne daj, oni tuče tebe, oni tuče tebe. Pa dajem, tuče mene, šta da radim? Ali gledaj, oni su tu, ubiće nam. Dec! Dec, bre! Match over, pobeđeni smo. Pet pobeđenih. Pet pobeđenih nije nam dobro. Uf, ovo je bilo jedno. Znači, šta se dešava? Prejaki smo. Prejaki smo, bukvalno. Znači, ono nije nam dobro. 5-0 win rate. Ovo je bilo jedno. Tako da, ljudi, vidjeli ste šta se dešava. Pobeđeni bi Bokan jedan. Evo je bacio neki like. I bez intuše, ali ono. Hvala vam što ste gledali još jedan klip kod Stubera, to je na Stuber Family kanalu, uskoro kreće nešto veoma zanimljivo, planiramo, tako da mi se nadamo da ćemo to ostvariti. Vidimo se već sutra u novom gameplayu. Ćao. Ćao! Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stuber.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Aj malo se skutluj tamo, vidiš li... Ne mogu se skutlati na kraju. Kradeš mi spotlight.